Predsednik Srbije je učesnicima kampa Srbija te zove, koji u Beograd dolaze već četvrtu godinu za redom, zahvalio što su ovde i što pokazuju ljubav prema Srbiji. Za nas je važno da kada sanjamo te snove, da onda uradimo sve da ih ostvarimo. I nemojte da se sekirate ako vam jedan dan ne ide. Nemojte da se sekirate ako vas je neko od drugova napao negde. Nemojte da se sekirate već onako kakva je vaša ideja, gurajte pravo, gurajte snažno i gurajte napred. Kako sam najavio ove velike promene i šta je to sve što možemo da uradimo, a siguran sam da ste videli Beograd na vodi kako danas izgleda. Ste videli? Jesu vas vodili? Evo vam se svidalo? Vidite, pre samo nekoliko godina, kada smo se borili za Beograd na vodi, a tu je bilo Šipražje, Udžerice, Zmijarnici, mnogo ljudi je bilo protiv. I zamislite da smo odustali. I zamislite da od tog divnog novog grada u gradu imamo isto to Šipražje, iste te Udžerice, samo da smo njih slušali. Zato useju svoje kljuse. Gurete napred. Aleksandar Vučić je od mladih zatražio da budu bolji od prethodnih generacija. Iz kojeg god dela sveta da dolaze, Srbija, njihova zemlja, poručuje predsednik. Oni koji se bave sportom, ti ljudi odlično znaju i da gube, ali znaju da je pobeda uvek cilj i ništa manje od toga. Zato vas ja molim, divni mladi ljudi, draga deco, da na jednu stvar obratite pažnju. Ne postavljajte sebi male ciljeve. Nemojte da uživate u ogovaranju i kritikovanju drugih. Razmišljajte o onome šta je to što vi možete da postignete, dostignete, učinite i uradite za sebe, za svoju porodicu, za svoju zemlju. Vaša marljivost, vaše znanje, vaša požrtvovanost uvek će na kraju da se isplate. Vučić najavljuje da će ovi mladi gosti pomoći u izložbi Expo 2027. Prilikom prijema, devojčica iz Obrovca u Hrvatskoj je predsedniku poklonila zastavu, a zajednički poklon svih učesnika kampa je dres sa njihovim potpisima.